Evo nas opet u Subotici. Zimski dan, skoro novogodišnji, sve ovako lepo novogodišnje. Sa mnom je Bojana. Ovo je omiljena prodavačica Vojvodine i Beograda. Zdravo, Bojana. Čestitam još jednom. Žena koja je tebe prijavila je rekla da imaš jako puno empatije prema drugim ljudima, da je bila fascinirana situacijom kada si ustala sa kase i otišla da pomogneš nekoj baki pred sam kraj radnog vremena da podigne nešto sa rafa i stavi u svoju korbu. Pa, jel se te situacije stalno ponavljaju ili ona to slučajno videla? Ne, imamo mi. Ja volim, ja sam jako osjetljiva, stvarno, a pogotovo na starije ljude, zato što idem na to budu i sami, ne znam, i onako. Odrasla sam s mojim bakom, vjerovatno je zbog toga. Bojana, da li možeš da mi izdeliš neku onako pozitivnu situaciju gde si pomislila, e, baš super što ovo radim, ja sam baš dobro izabrala život, i neku negativnu kad ti je došlo da ih sve oteraš? Negativna nije bila, to sam pričala. Bude tako neki... Jel moguće? Kako je to moguće? Zaista moguće. Evo, ja sam pre dva dana imala situaciju da sam tela da... Bolje da ne pričam, ovo će ići. Ali dešava se, šta, ostali smo zajedno. To mi je šef nadam rekao, 10 godina rada sa mnom, nikad mi ne vidio ljuti i neraspoložen. Uglavnom, stvarno nisam imala budi tih smiješnih situacija, ali više mi ti, imam puno više tih ljepših. Ne mogu nijedno da izdvojim sad nešto specijalno da se desilo. Evo ovo što mi je Jelena prijavila, to me oduševilo, zaista. I ugodno se šokirala. Jesam. Jako. Upoznali smo se mi u radnji i tu mi nikad nismo išli kafu popili. Morat ćemo sad da popijemo kafu. Možda zahvaljujući ovome sam ja zaslužna za neko novo prijateljstvo koje će se roditi. Ali ja nju jako volim, ona je onako super, je skroz. Donali smo ti Asifem šolju, našu specijalnu. Da kad piješ kafu na poslovi kod kuće misliš na nas. I jedan voucher za spa u hotelu Galerija. Zaslužila si. Hvala lijepo. Hitovi non stop.